Pozdrav drugari, ja sam Boško Joković, nalazite se na kanalu Vreme istine, dobrodošli u moj novi video. Evo ovako, pre nego što budem krenuo sa današnjim klipom, ako želite podržite rad kanala Vreme istine, možete poručiti majice, crvena, crna, bela boja, za sada možete ih poručivati kao što su i do sada neki poručili, znači mail, bosko.joković@gmail.com. Današnja tema je ukleta kuća u Srbiji, tačnije u Beloj crkvi. Bela crkva, prelepi grad, to jest mesto varošica, možda i grad u Banatu, poznato po Belocrkvanskom jezeru, ili kako neki zovu Bela crkva, Srpska Venecija. Jako lepo mesto za odmor. Moj otac je inače iz Bele crkve, mi smo rodom, poreklom Crnogorci, ali kada je bila kolonizacija, moji su prešli u Banat, tamo mi je otac rođen, i slučajno dođem do tog saznanja da postoji jedna ukleta kuća u Beloj crkvi. Moj otac kada je bio mali, Nemci su 45. ili 44. napustili Belu crkvu, moj otac je 47. godište. Kada su Nemci napuštali Belu crkvu, to jest Banat, jedan Nemac je rekao jednom meštaninu gde je sakrio zlato do kog je došao na neki način. Zlato je bilo zakopano, sakriveno u kući gde je živeo moj deda, moja baba, moj otac i moje dve tetke, ili ti rođene sestre od mog oca. Čovek koji je znao gde je sakriveno zlato, dolazio je kod mog dede pitajući ga da kupi tu kuću. Moj deda je u nekom trenutku pristao. Čovek je svakog dana bukvalno dolazio i odlazio u baštu na jedno mesto. Naravno, proveravao je da li su moji baba i deda pronašli zlato. Mom dedi je to bilo čudno, zašto čovek non stop kada dođe, ide u baštu na to neko mesto i nešto gleda, proverava. Pošto mu je bilo čudno, deda je krenuo malo da kopa po bašti, našao je nešto sitno srebrnog escajga, ali naravno zlato nije našao. Kada su prodali kuću, nakon toga moj deda je čuo da je taj čovek našao ogromnu količinu zlata i da je živčano oboleo, da je non stop stajao na prozoru i gledao kroz prozor, tako da, eto, nažalost, verovatno je to zlato bilo prokleto, pa kada ga je pronašao, eto, sudbina se malo poigrala sa njim i desilo mu se to što mu se desilo. Elem, ovo što sam sada ispričao, to je vezano za mog oca i mog dedu, babu, šta se to desilo dok su oni bili u Beloj crkvi. Priča koju sam našao takođe je osveživač prostorije, takođe je vezana za Belu crkvu. Nalazi se kuća u Beloj crkvi za koju meštani tvrde da je ukleta. Evo ovako, kogod da je u njoj živeo, a živelo ih je mnogo, nije imao sreće. Uporne porodične svađe bez povoda, tragedije bez objašnjenja, bolesti ukućana bez srećnog ishoda, uporno su se prenosile sa jednih stanara na druge. Znači, kogod je kupovao tu kuću, imao je nekih problema. Vlasnici su bežali odatle prodajući lepu prostranu kuću za tepsiju ribe, samo da bi sačuvali živu glavu. Umivali su je u belu fasadu, tačnije krečili su je u belu fasadu, da bi skinuli mrak koji se nad njom stalno nadvijao. Pozivali sveštenike i vračare, ali navodno ništa nije vredelo. Kuća je i dalje ukleta. Razno razne porodice, kada su živele tamo, zvale su sveštenike da osveštaju kuću, jer su, kako ljudi kažu, počeli tanjiri da im lete po kući, peškiri sami od sebe isto da levitiraju. Dolazili su sveštenici, nije bilo promene, neki ljudi su čak zvali i bele magove, takođe nije bilo promena. Dešavalo se to što se dešavalo.
Takođe kažu da je u toj kući živeo Nemac koji je ubio svoju decu. Samo momena da vidim šta sam još ovde. Da, kažu da u toj kući je bila rezidencija Jehovinih svedoka, tako da su jako teško uspevali da prodaju tu kuću kada bi se to saznalo. Takođe jedna porodica, samo da vidim kako se prezivala ta porodica. Samo sekund, jedan. Uglavnom, ta porodica je završila takođe neslavno, porodica Rakić. Imali su tri sina. Niko od ta tri sina nije završio srećno. Jedan je izvršio samoubistvo, drugi je život okončao u ustanovi za mentalno obolele, a sudbina trećeg je ostala nepoznata. Posle njih kuća je stalno menjala vlasnike, ali nesreća nije prestajala da stanuje pod tim krovom. Na Lazarevu subotu desila se takođe još jedna, da kažem, čudna stvar. To jest na Todorovu subotu, izvinjavam se. To je bio konačni znak za vlasnike da pobegnu odatle, po cenu da ne uspeju da prodaju kuću i žive negde kao podstanari. Kuma im je rekla da se to dogodilo na Todorovu subotu, a da je poznato kako sveti Todor u vidu noćnog jahača može da donese bolesti i ludilo, uzimajući uvek žrtve, te noći kreću povorke konja demona, odnosno pokojnika koji su tada veoma opasni. To su neka verovanja. Na Todorovu subotu je pukla kapija na ulazu u tu kuću, tada su ljudi shvatili da se zaista nešto čudno dešava. Čak i devojčica jedna iz komšiluka tvrdi da je čula konje kako trče, iako niko u toj ulici, a pogotovo u toj kući, nije držao konje. Eto, ljudi su preplašeni i kažu da se i dan danas dešavaju čudne stvari u toj kući u Beloj crkvi. Sada je prazna, vlasnika nema, niko nije kupio tu kuću od kad su se dešavale te neke stvari. Svi smo i kao deca slušali razno razne priče vezano za uklete kuće, za šta znam, čak ima i neke priče o nekoj devojci koja je navodno stopirala vozače na autoputu, oni bi je odvezli do jedne lokacije, ona bi tu izašla. Kada bi se vozač vratio da se raspita vezano za tu devojku, čuo bi da je ta devojka preminula pre par desetina godina. Tako da, u svakom slučaju, da li je istina ili nije, nikada nećemo saznati. Ja bih voleo da dole u komentarima ostavite neko vaše iskustvo ili neku priču koju ste vi čuli od baba, deda ili nekih starijih komšija, da su oni imali neka iskustva i da oni znaju neke priče ovako malo, da kažem, čudnije, za koje nikada nećemo saznati da li su istine. A pre nego što budem završio ovaj video, želim samo da kažem još jednu stvar. Sećate se da sam napravio klip vezano za hejtere. Baš sam pre nekoliko dana gledao, čitao, to jest komentare ispod klipa Niškog profe i mene. Ja i Miloš, tačnije Niški profa, smo razgovarali vezano za garderobu i za ljude koji imaju komplekse pa kupuju nenormalno skupu garderobu, patike. Ja sam rekao da za svoje patike mogu da dam 6-7 hiljada, gde mi je jedan komentar bio kao 6-7 hiljada, još to javno kažeš, baš si skroman. Kao da sam ja rekao da 60-70 hiljada dajem za patike. Eto, to je jedan komentar za koji, ajde kažem, možda stvarno je nekom to mnogo, 6-7 hiljada. Međutim, drugi komentar bi bio, naravno od druge osobe, kao šta vas dvojica serete, normalno je da se nose patike od 200 evra, vi kao da ste pričali da neko kupuje patike od 1000 evra i tako dalje. Tako da, eto, šta god da neko od nas kaže u svom klipu, uvek će se naći neko ko će to hejtovati iz nekog razloga,
ne znam kog, uvek može da se pronađe nešto što nekome neće odgovarati i što će mu dati povoda da napiše negativan komentar. Tako da, eto, hejtera ima, uvek će ih biti, ne možemo da ih izbjegnemo, ali dobro je, dokle god ima hejtera, znači da radimo pravu stvar i da snimamo klipove koji nešto znače, čim oni bodu nekome oči. Takođe i komentar gde sam pričao o jednoj verskoj organizaciji koja je jednog mog prijatelja odvojila od mene, neka osoba je ostavila komentar, živele sekte, živeo satana i tako dalje. Mislim, svašta ima na internetu, svašta se nalazi na YouTube-u, svakakvi ljudi komentarišu, tako da, eto, samo pošto sam dobio jedan komentar od jedne gospođe, kako bi ona imala svašta da snima za YouTube i svašta da kaže, ali, kako je ona rekla, ne može da dozvoli sebi da se bori sa hejterima i da trpi razno razne uvrede. Eto, poruka njoj da ako ima šta da snima i ako ima šta da kaže, da treba to da radi i da ne treba da se osvrće na loše komentare. Evo, ja ih imam i previše, tako da ne treba to nekome da bude problem. Ljudi, ako imate talenta, ako imate šta da kažete, ako vas voli kamera, snimajte, pustite hejtere, njih će biti, uvek hejtuju. Hejtuju ljude koji su zaista jako pametni, koji imaju toliko toga da kažu, i oni imaju hejtere i njima se ostavljaju negativni komentari, tako da nas, da kažem, obične ljude, ne treba to da brinu. Ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Ako se niste subscribe-ovali, mislim da je pravo vreme da stisnete subscribe, zvonce naravno, kako biste bili obavešteni u svakom mom novom klipu. Komentar obavezno, jako su mi bitne vaše povratne informacije da znam šta mislite o videu koji sam izbacio i generalno o onome što radim. Pozdravljam vas, još jednom ću vas samo podsjetiti, ako želite da podržite rad kanala, poručite majice na mom mailu bosko.jokovic@gmail.com. Pozdravljam vas drugari, vidimo se u nekom narednom klipu. Ćao!